dan. Dobar dan. Hvala. Dragi i poštovani roditelji, rođaci i prijatelji, danas prisustvujete jednom od najradosnijih trenutaka kako za vas, tako i za vašu decu, a naše đake. Kraj je školske godine i kako đaci kažu, s Bogom školo, nisam te ni volao. I još nešto da znate, ovo je završni ispit, javno snimanje, ovde su i kamere. I javno će danas naši specijalci i kursadžije završiti ispit pred očima cele Evrope, jer će ovo gledati cela Evropa. Ja bih sada pozvala učenike da uđu. Prva će biti ubavka. Molim vas, uđite. Ubavka, izvucite, da, izvucite još jedno pitanje, da. Možete sesti na svoje mesto i polako se pripremite za odgovore. Sa nama je i Janez. Molim da uđe i Ludi Milojko. Izvuci dve, tri. Ne, uzmi tu, molim te. Neću, ova mi je baksuzna ispala. Dobra, aj. Hvala. I sa nama je i Fikret Karakutović. Još jednu. Da? Pa šta ću dva, profesorci? Polako, samo sedi. Jo. I onako niš ne znam. Dragi đaci, ja kao vaš razredni starešina, naravno, verujem u vas, verujem u vaše znanje, i verujem da ćete postati dobri i korisni ljudi. Koleginica će ispitivati, a ja ću uživati u vašem znanju. Koleginice. I dragi prijatelji, još ovo da znate da je ovo prva grupa koju će ispitivati profesorka Maca, a ja ću sledeću grupu malo kasnije. Dobro, za ocenjivanje, naravno, zaduženi smo svo troje. Ja bih da vam poželim sreću. Nadam se da ste dobro pročitali svoja pitanja. Nadam se da ćete odgovoriti pametno. Jel da? Pa sad. Da, da. I da ćete svojom srećom, jel, u izvlačenju ovih pitanja, osvojiti dobre ocene i preći u novi razred ili pasti godinu. Joj, ne želim. Tiho. Ili pasti godinu. Ovako, molim vas, možemo da krenemo, profesore? Izvolite. Da li ima neki dobrovoljac? Evo Geđa. Geđa? Jeste, pa ajmo, treba da se najbe prvo Srbinu. Dobro, naravno. Pa polako, ne želimo. Evo. Vidite kako to je, pa da. Dobro. Idemo, ajte, uzmite svoju prvu. Uzmuo sam. Viticu, da, izvolite, pročitajte šta je koja oblast. Politika. Bravo, Geđo, bravo. Recite mi, je li spoljna ili unutrašnja? Pa jebena u svakom slučaju, ali... Molim. Pardon, nešto sebi u brk, znate. Ovo je spoljna politika. Bravo, Geđo. Ajte da čujemo. Pošto se ja, znate kakav je seljački život, najtežiji, zato niko neće bude seljak. I ja sam izabrao da odgovaram o najtežoj politici koja postoji na svetu. Najbolje se razumem u hrvatsku politiku, a to je najteža politika. Dobro, ajde. Evo ovako. Pitanje glasi. Da čitam? Da. Koja je razlika između Hrvatskog sabora i Ford Mustanga?
Pa koja? U Hrvatskom saboru ima mnogo više konja. Sedi. Janez, ajte vi. Čujte, ja sam dobio čudno pitanje, mislim, financije, jel? Ja ću vam to kroz jednu basnu objasniti. Ma nemojte. Jeste, sve što znamo o financijama. Pazite ovako, dakle, basna glasi ovako, beži puž, ne zna gde je kroz šumu, polude od straha, naleće na koga? Na lisicu. Da? Kaže, lisica, šta bežiš? Kaže, jure me ova finansijska od Dinkića, kaže, odraće me, što će tebe odrat? Kaže, ja imam kuću, žena ima kuću, deca imaju kuću, najebo sam. Kad lisica počne da beži, sad ona beži ko blesava, na trči na rodu. Kaže, šta je bilo? Juri me finansijska. Kaže, pa šta begaš? Pa kaže, ja imam krzno. Muž mi ima krzno, deca imaju krzno, najebala sam. Kad roda odjedan put počne da beži, i ona, razumeš, natrči na ovoga majmuna. Naravno. Kaže, šta je bilo? Finansijska me, kaže, juri roda. Kaže, pa šta? Pa kaže, ja živim na visokoj nozi, muž mi živi na visokoj nozi, deca su na visokoj nozi. Znaš, još nije ni završila, majmu ko lud počne da beži. Ma kaže, šta ti bežiš, vi kakav si? On kaže, e, mi gologuzi prvi najebemo, znate. Karakurtović. Ja sam izvukao jedno kombinovano pitanje. Kako kombinovano? Šta je to kombinacija? Pa dobro, šta je kombinacija? Kombinacija, to je narod u kombiju. Ajmo, Brkice, ajde, Brkice, šta si se snuždio, ajde. Nisam se snuždio, mislio sam, ne mislite na mene. Bože, svašta. Ajde da čujemo, šta ste izvukli sad, koju oblast? Muzičko. Muzičko? Nije politika. Nije. Dobro, muzičko. Ali ima veze sa politikom. Nisam znala za to. Spojim ja to sve. Prvo muzičko pitanje, kako ide pesma? Kad si srećan, da na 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 na. Možete još jednom. Kad si srećan, ta na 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 na. Kad si srećan, lupi, tačijemo pod. Kad si srećan, lupi, tačijemo pod. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan, lupi, tačijemo pod. Dosta! Dosta se! Izvinite, molim vas. Zaneo sam se, pošto sam srećan, znate ono... Kad si srećan. Molim, sajmo dalje. Ja ne zmožem. Ja imam zanimljivo pitanje ovde, kaže, iz domaćinstva, znate, o koktelima. O, jeste, da, pa to je domaćinstvo. Dakle, kaže, kako se zove koktel od alpskog mleka? Pazite sad, koktel od alpskog mleka, bitera i kole. Kako? Albite koko. Janez, imate li tu neko potpitanje? Joj, ček da vidim. Ima, ta Vitica ima još neko potpitanje, molim vas. Pa nemam i dupičku, pa nemam. A, imam. Ja znam da ima, Janez, molim vas. Ambalaža neka, nešto. Ja, jeste. Ja, bežim. Bilo je to, nam, to je ono pitanje kakve sve ambalaže imamo i to. Bravo, jeste, kakve sve jeste. Imamo? Pa imamo ono, znate, tetra pak za mlijeko, imamo konzerve, limenke, imamo... Dobro. Koja je najbolja ambalaža za mlijeko? Za mlijeko Blushalter. Karakurtović. Ja imam jedno i tekuće pitanje. Kako tekuće? Tekuće, šta se podrazumijeva pod snagom vode? Fizika, bravo. Fizika, jeste. Da čujem. Odgovor? Pod snagom vode podrazumijeva se kad moja žena Zvekira plače dok joj ne kupim novu haljinu. Ubavka, dođe red na vas. Ajmo, nismo vas čuli još. Da, profesorka, ja imam vas da pitam. Molim? Da. Da li znate šta je to? Bosanec, bosanec, bosanec. Šta? Drvored.
Dobro, dobro, Ljubomka. Recite. Niko vam ne dolazi u posetu. Ja sam htjela da vas pitam, jeste vi udati? Jesam profesorka. Jeste? Jesam. Vidite, profesorka, ja sam celog života čekala svog princa na belom konju. Da? Ali, nažalost, stigao mi samo beli konj. Tiho, Janez, tiho. Dobro, Ljubomka, imat ćemo razumevanja. Dobro, ako možda ga jašeš. Izvinite, molim vas. Imat ćemo razumevanja prema vama. Dobro. E, kad je bila Ljubomka ovo spomenula, Bosance da? I drvored, Jana, inače, strane jezike najbolje govorim, a najbolje bosanski, znate? Jeste, bosanski. Jeste, bosanski. Pa, i na bosanskom, pošto to Ljubomka ima, jeli, znate kako se kažu na bosanskom ove tange? Kako? Podguze. Milojko. Ludi. Ludi, Milojko. Ajde, ludače. Sljedeće pitanje, Vitica, je šta? Politika. Opet politika. Jes, ocjena, majko. Dobro, ali sada može samo unutrašnja, ne može spoješnja, jel? Unutrašnja, naravno. Dobro, da čujem. Ovako. Ima veze. Hvala, drugarice. Ima veze sa spoljašnjom, ali je unutrašnja. Sede ovako. Aleksandar Vučić i ovaj Toma Nikolić, bez lopate, sede i prilazi im Voja Koštunica. A oni nešto pričaju. I kaže Voja, bogati, šta pričate, vas dvojica? Kaže Nikolić, kaže, pa evo, pričamo nešto da sjebemo 1-2 miliona Hrvata i jednu plavušu sa volkim sisama, ovaj grudima. Ovaj kaže Koštunica, a zašto plavušu sa volkim grudima? Kaže Nikolić, jeli Vučiću, jesam ti rekao, koga boli uvo za 2 miliona Hrvata? Janez, dečija literatura, jel? Čujte, bajke. Šta bi meni nego bajke? Lepo. Nije bajke. Čuti ti. Pa šta da vam kažem? Evo jedna moderna bajka. Je bajka, jel bajka? Je bajka ili je bajka? Ma čuti. Pa bajka je. Dakle, ide crven kapica kroz šumu, to vam je poznato. Natrči na vuka, jel? I Vuk kaže, gde si ti pošla crvenkapice, draga? Ona kaže, kod bake. A on kaže, a kod bake, ali bili bi mi dala bakinu adresu? Kaže crvenkapica, pa zakaj ne? Piši www.baka.com.ju. Bravo! Koliko je 2 i 2, Fikrete? 5. Šta priča? Koliko? 5, Bona. Šta si rekao? 5, bem te gluvo, Bona. A 5? Biće ovdje Niki Šiljav, zigi, zigi, zigi. Koliko sam dobio, profesorce? Dobio si 2. 2, super. 1 iz biologije i 1 iz matematike. To se ja javim. Jeste, jeste. A ja sam se javio. Molim vas, sedite i čutite. Vi sedite, sedite, vidim da imate tremu, jel? Da. Pa kak nema tremu, tresi se ko jebena zečica, vidi. Dobro, dobro. Dobro, vama ne smeta, jel, da Ljubomka odgovara sedeći, okej? E, molim vas. Ali ke se izboram ja sa tremama, profesorke, da, da. Eve mi padnala dečija umetnost. Bravo, odlično, da čujemo pitanje. I ja da vas pitam, da li znate kako se zove kad Branko Kockica legne? Kako? Lego Kockica. Bravo, bravo, bravo. Gedžo. Molim. Izvolite. Kafu i kiselu. Izvolite, pitanje. Imam 2. Koje je sljedeće? Koje hoćete, možete? Politika je jedno i drugo, tako da... Opet politika.
politikom. Jeste, šteta što se ne bavim politikom. Ide ovako, prvo pitanje... Sve, mislim da si nešto tu... Ajde, dobro, ajde. Nisam ništa tu, tamo. Je li spoljna ili unutrašnja? Ba, čujte, kod njega se to ne zna, nikad nema. A sve vam je to politika. Ajde, dobro, da čujem. Ide ovako. Šta kaže mladi radikal stipendisti Soroš fondacije? Zanimljivo. Šta? Mogu da se podsjetim samo. Kako da se podsjetiš? Ne možda se podsjetiš. Šta kaže? Ispit, bre. Hajde, skoncentriši se, skoncentriši. Evo ako, mogu da ponovim još jednom. Šta kaže mladi radikal stipendisti Soroš fondacije? A, nemoj da Soroš. Imali ste i pod pitanje, uz to pitanje. Jes. Kaže ovako. Dragi Gedžo, kako počinje... Da, ja sebi tepam, znate. Imam tremu, ali se ne tresem ko zečica. Dobro, čuti više. Nego ko zeka, ono. Ima li tu pitanja? Kako počinje Tadićev testament? Počinje ovako. Kako? Ako ikada budem umro... Koju oblast vi imate? Moja omiljena. Seks. Seks, bravo. Ajmo da čujemo definicije seksa. Dakle, ovako, jedna od najčuvenijih definicija seksa, ja znam mnoge, jel? Dakle, u seksu to vam je kao u liftu, znate. Jel da? Čas si gore, čas si dole. Mada, ja znam i aneksa od pozadi i sa strane, ali bezobrazno je, ne bih tako. Kurtović, iz koje oblasti vi imate pitanje? Ove životinjske. Priroda. Jeste, priroda. Šta se dobije kad se ukrsne zec i konj? Ju, ne znam on to. Zekonja. Ubavka. Da. Vi? Ja sam dobila pitanje nacionalne manjine. Ma nemam. Ajde, ispričajte nam kako vi to vidite. Pa ovako, pitanje za vas. Zašto ciga pušta brkove kad ide u vojsku? Zašto? Pa da ga ne bi zvali ciga, nego brka. Zato. Dobro. Vrlo, vrlo zanimljivo, Gedžo. Politika! Jeste, opet politika. Pa jesi mogu nešto drugo da izvučeš odavde, nego samo politiku? Profesor mi namignuo ovako. Kako se to desi? Ja? Molim, a? Nemoj da lažeš. Posumnio sam, ali znao sam da je Kvitica u pitanju, a ne Janez. Ne. Ide ovako, pitanje o aktuelnoj situaciji u Srbiji. Znači, pošto ne znaju ko će s kim da se ovo vlada napravi i to, jeste i tako dalje. Sad, Tadić ima problem, nema većinu, ovo ono, nemaju ni ovi, nije ni važno. I sad zove Dinkića i kaže ovako, je li Dinkiću, nemamo većinu, majku mu nešto računam, koliko je jedan i jedan? Dinkić kaže dva. Ovaj se zamisli, kaže, majku mu malo je. Janez! Ja imam jedno slatko pitanje za sve. Čujte, malo da opustimo, znate, samo ovaj ispit, svi smo da tegnuti, ušte se u kakitu. Da vam kažem, ovako, znate li razliku između samoubice i Slovenke? Ne. Dakle, razlika između samoubice i Slovenke. Samoubica proba da gine, jel? A Slovenka gine da ga proba, nevjerovatno. Krakurtović, koja oblast? Koja je oblast? Sad je ono književnost. Istorija, književnost, jel? Ajmo da vidimo. Pitanje je, koji je bio Ivo Andrić? Jo, Krakurtović, ako odgovoriš na ovo pitanje dobro, veruj mi, položio si i prošao. Prošao. Okej. Samo, nemojte, ako krene opširno, nagrabusili smo. Neka se priseti. Samo polako, Karakurtić, polako. Ivo Andrić. Ivo Andrić je bio jedan zidar koji je napravio čupriju, a nikomu nije platio.
Svi imaju po jedan spomenik. Da. A Ivo Andrić ima više. I mora da se moja stara zaljubila u njega čime toliko pričala o njemu. A staroga je bolilo uvo. Super. A svi ima. Prokutka šansa. Ja ne znam šta vi mislite, ali... Ma kaki mora još da odgovara? Naravno da mora još da odgovara. A ja znam više o Franci Prešernu nego ono... Dobro je, Janez, ćutite, molim vas. Ajmo dalje, Geđo. Molim! Ajte vi da čujemo. Šta sad imate? Politika! Eto! Ne može da bude politika, sigurno. Šalio sam se. Znala sam. Morate imati ili domaćinstvo ili prirodu ili nešto? Imam domaćinstvo. Imam ovo, bre, kako se zove ovo za jelo? Nutricionizam. Ja? Nutricionizam. Da čujemo pitanje. Šta je to čvarak? Bravo! Pa eto, za tebe pitanje kao stvoreno, jel da? Čvarak, to je bombona od svinje. Bravo. Bravo. Vrlo maštovito. Jeste. Da. Imam podpitanje. Podpitanje? Aha. Podpitanje? Ali za vas, ne za mene. Aha. Da. Evo ovako. Ja vas pitam. Možete i vi da učestvujete. Muž ga ima, žena ga prima, a pop ga ne koristi. Slušaj ti, Ružiću, prestani da budeš vulgaran. Ne, nisi vulgaran. I nemoj da budeš bezobrazan. Jednostavno je, nisam. Ne, nemojte, molim vas da pomislim svak po vam. Idemo iz početka. Muž ga ima. Ima. Žena ga prima. Prima. A pop ga ne koristi. Šta je to? Evo još jedno. Pa ne mora kaži. Govori šta je brže. Muž ga ima, žena ga prima, pop ga ne koristi. Prezime. Bravo, Bože. Sedi! Moj da sam se više čula, jel ti jasno? A vi mislili... Jeste ja mislila. I ja sam isto, ali tako je, odgovor je... Ajmo dalje, Karakutić. Dajte mu kjece, profesorci. Sad ja opet. Da čujemo sada pitanje, pročitajte. Šta je to brzina svjetlosti? Šta je brzina svjetlosti? Brzina svjetlosti, to je kad penzioner ugleda slobodno mjesto u autobusu. Karakurtović. Molim vas, Karakurtović. Molim vas, radi ovih ljudi, svih ovdje i svih ovih što nas posmatraju, ima li nešto, čoveče, da ti znaš? Pa sve znam, profesorice. Ajde da čujem, evo, kažete šta god, samo da znate. Evo, znate li kakva je razlika između mobilnog i hemeroida, recimo? Kakva? Hemeroida, bo ona. Da, dobro je. Pa bosanski, nemoj me prevoditi. Da čujemo kakva je razlika, ajde. Mobilni ima svaki šupak, a hemeroide samo poneki. Bravo. Bravo, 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 bravo. Ubavka, ajmo vi. Ovako, ja imam šta je to faktor, a šta uticaj. Ma nemoj. Lepo. Ajde, smislite odgovor. I ja ću to ovako slikovito da vam odgovorim. Da dočaram. Kad sin liči na oca, to je genetski faktor. Bravo. Da. A kad sin liči na komšiju, to je uticaj sredine. Bravo, Ubavka. Bravo, Ubavka. Bravo, Ubavka. Kako intelektualka. Jeste. Intelektualka iz Makedonije. Jeste. Gospodine Milojko. Nisam ja gospodin, ja sam seljak čovjek. Seljačinu, ustani i odgovori na pitanje koje imaš. Politika nije. Nemoj tu kiticu. Nije. Imam istoriju. Eto. Lepo. I geografiju. Nešto mešano, nemam pojma. Da čujem pitanje. Piše samo Japan i ono. Bravo. Pa bravo, to je odlično. Jeste. Široko možete
Široko, jes. Da, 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 možete o svemu, znači, o Japancima, šta, o Japanu, o Japanu, o ovim... Gejše i to. Znam da, za gejše, da, da, vulkanima. Mnogo fine žele. Ajmo da čujemo, šta znate o Japancima? O Japanu, evo ovako. Da li znate zašto su Japanci najvredniji narod na svetu? Bravo, zašto? Nemaju Hrvate. Ali, imate tu i pod pitanje kad je bio prvi srpski ustanak. Pa naravno, sve je o Japanu. Srbija do Tokija, Tokiju i Japanu. Znači, kad sve je bio prvi srpski ustanak? Rano ujutru. Ja da vam, moram Janet. Da se umešam, da vam kažem. Opet. Mislim, ovi Srbi s tim njihovim ustancima, znate, pa to je ko španska serija, znate. Da, španska serija. Ja sam specijalista, inače, za španske serije, ja to gledam nonstop. Ma nemojte. Znate, šta je vrhunac jedne španske serije, a? Vrhunac jedne španske serije? Pa sad ću vam reći točno, jel? To je kad Federico ukapira da ima pišu, a i ukapira da je sam sebi majka. Pa je sad, Karakurtoviću, nemaš više pitanja na vidi. Profesorice, pa kad smo kod ove oblasti, ja bih pitao, je li istina da su nekad ljudi plaćali kozama umjesto parama? Pa jeste, jeste. Jeste? Jeste. Pa kako su i onda koze stavljali u novčanike? Nije mi jasno. Nije mi jasno. Gdje je zbavljeno? Brkice, ustane. Brkice za pravi nešto. Brkice, što volim kad mi kažete brkice. To je intimizacija. Kako? Nema veze. Zato pet kake dobije. Tiho, tiho. Hoćete vi meni da objasnite zašto vi niste učili? Profesorka, ja imam samo dva pitanja za vas da vam postavim. Ajde, postavi mi pitanje. Hoćete da mi popravite tu jedinicu? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, zašto nećete da mi popravite jedinicu? Ja ću da ti popravim tu jedinicu, ako mi odgovoriš iskreno zašto se nisi spremao. Malo je opširan. Čuj kao... Baba mi bolesna! Imamo vremena! Baba mi bolesna! Da li lažeš opet? Ne lažem, profesor, kao ozbiljno! Da mi Hrvoje crkne ako laže! Da čujem. Slušajte, slabo vidi jadna, moramo da je platimo dvojicu da je vodaju tamo vamo. Ne vidi ništa, bre, sva se izlupala. I sad joj jurimo očnog lekara, pa naočare tražimo da joj kupimo. Nigde naočara nema za babu. I to sve ti treba da... A znate kako smo to primetili? Svaki dan sedi u kupatilu, gleda u veš mašinu kako radi, unutra se peru dedine pantalone i ona misli da gleda boks meč. Pa problem je to. Dobro, da te prelazim. Dobro, opravdano, opravdano. Opravdano, profesor, baba, stara žena, stoji, kusur, dobro, nema. Tu, ti sedi, molim. Ajmo, molim vas, Janez. Pa kaj sad? Pa nemam više ništa. On je dobio prolaz. Ja sam sve... Ja vas da pitam nešto. A vi mene da pitate, jer smo završili. Pošto je ovo kraj ispitivanja, mi ćemo se povući da damo ocene. Samo vas da pitam, ovako tokom školovanja i ovih časova naših druženja, ko vam se više dopada, ja i profesorka ili profesor? Ja i profesorice, ja bi vam odgovorio, ali biste se naljutili. Tako ću se uzdržati, znate. Mi ćemo se povući, vi možete da izađete, malo da popričate. Moj drugo, vi... Jelman, žao. Jelman, žao, Jelman, žao. Janez vam se prima kao. Vratili smo se sa male pauze, a sada ćemo prozvati drugu grupu koja će polagati. Prvi nek uđe Hrvoje Metličić. Bok.
Hrvoje, izvucite ovde pitanje, izvolite. Sa zadovoljstvom. I ajmo brže malo dok smo mladi, Hrvoje. Koliko? Dosta, dobro je. Možete na mesto. Dobro, sedite. Zahvaljujem. Drugi nek uđe ili druga, Salveta Jovanović. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, Salveta, uzmite ovde. Pitanja? Još jedno. Bravo, sedite na mesto. Treći, Đuro Palica. Ovde smo. Evo, ovde su i kvitice, izvolite. Profesorice, ovo je sve moja rodbina, ovo su mi studenti iz Berana. Samo vi sedite i požurite. Dobro je, Đuro, kako mi se? Kad je dosta, ja. Sedite. Od viška glava ne boli. I svakog trenutka očekujemo Ajdemi Popuši. Hvala. Izvolite. Ajdemi. Samo, ja da je došla moja rodbina, ne bi mogli da stanu ovde. I to na uža. Stani, Ajdemi. Kako ste vi došli na polaganje, a niste se obrijali, molim vas? Pa šta, u žalosti sam učiteljice. U žalosti, za kim žalite? Samo 40 države je priznalo Kosovo, a 150 nije. Izvolite na mesto. Vidite se obrijate, sve jedno. Pa ste pustili tu bradu, molim. Šta sam, pa bolje ja sam sebi da pustim bradu, nego Geđa da mi pusti bradu. Sam ja budala. Sedi. Dobro. Sad ćemo da krenemo. Hrvoje, vi ste bili fenomenalni tokom prošle godine, tako da bih ja volela, a i ovde svi, da čujemo nešto o vama, ako može. Pa kaj bih vam rekel, znate, poznato je da sam ja bio veoma pametno i napredno dijete. Ja sam općenito prohodal sa samo 4 mjeseca. A, divno, divno. On je glup kao noć. Ja sam pametniji od njega 100 puta. Zvidite, kako ste vi pametni? A mene su nosili do 4. godine. Jesam luda hoda. Molim vas, Hrvoje, koje je vaše prvo pitanje? Pa, moje prvo pitanje je iz zoologije. Dobro. Šta je to gorila? A, divno. Ajmo, šta je to gorila? Pa, znate, to je naš daleki rođak. Ogromna je životinja, dlakava, udara se u grudi pjesnicama, viče, groar, jede banane, jede kaj stigne. Bravo, odlično. Odlično, bravo. Gorila, ja ću da kam, gorila je... To je ono što ima ovaj Hašim Tači što ga prato na dvojice i što ga čuvaju. To je gorila. Ajde mi, ja bih vas zamolila da ne upadate dok ja ne pitam. Jel jasno? Prekinite. Šta je bilo, Salveta? Izvolite, nešto ste hteli, jel? Jednu večer je stalo struja. Dobro. Kole zapali sviću. Da? I ona ide u zori gorila. Bravo. Hrvoje, ono baš i nije bilo dobro malo pre. Malo mi je. Ajde, koje je vaše drugo pitanje? Dakle, ovo je jedno pitanje iz politike. Piše izaberi. Da čujemo. Ja bih izabrao ono što se najviše razumijem. O srpskoj politici bi neka rekla. O srpskoj, može. Evo, ajde, izvolite. Može, da čujemo. Znate kak se kune Srbin posle mitinga protestnog? Recite nam. Najke mi mile. Idemo dalje. Ajde mi, šta ste vi izvukli? Ja, učiteljice, imam jedan problem. Što? Ne znam, uvek meni mi zapadne ovako. Kaže, zašto su ubili Cezara? Teško. A ja iskren da vam rećim, ja ne znam ko je taj čovek. Čekajte. Ako može da mi pomogneš malo. Ja ću da vam objasnim. Cezar je rekao, kocka je bačena ili ti alea ata est. Razumete? I zašto su ubili Cezara? Pa zašto su ubili Cezara? Pa zbog kockarskih dugova. Ne.
Čovek je dugovo i zdravo! Ajde mi. Popuži. Ajde mi, hoćete da vas izbacim napolje i da vam ne dozvolim da polažete ovde? Jel to hoćete? Ne, ne, daleko bilo od toga. Vi nemate pojma ni o čemu, ajde. Ko nema pojma? Jel znate možda neku državu, grad? Šta znate vi? Ja dalje znam neku državu, grad? Ja najbolje znam da mi pitaš ti na meni sve u Prištinu šta je. Šta te interesuje, ja znam. Evo, Salveta možda mi postavi pitanje. Čekajte, e, to je odlična ideja, Idemi. Ajde, Salveta, postavite vi njemu pitanje, da čujemo. Kako se zove direktor gradske čistoće u Prištinu? A? Izmet fekalija. Da, se zna. Dobro, dobro. Znam čoveka lično, išao sam par puta na ručak od njega. Bravo. Odlično. Sjajno, ajde mi, već ste na pola puta. Hvala, hvala. Salveta, molim vas, vi baš mnogo dajete na higijenu, ja sam čula, je li to istina? Jeste, ja sam velika higijeničarka, svi znaju. Dobro. Samo, znate, ne perem kosu s onaj šampon Merima Kruševac. A zašto? Pa na njega piše za svakodnevnu upotrebu. Ne pusti za vam. Dobro, dobro, dobro. Dobro, u redu. Čekajte, molim vas, Đuro. Molim. Što ste vi ucaklili tim očima? Što ćutite? Ja. Jeste tužni možda? Šta vam je? Ja jesam. Što? Profesor, nemojte me danas pitati ništa ako možeš jutra. Zašto? Ne može sutra! Ne može sutra, danas ti ispit. Ja sam, profesorice, nervno rastrojen na nervenoj bazi. Tužan je, tužan. Zašto ste nervno rastrojeni, molim? Sad sam se sjetio neke stvari. Koje stvari? Kad sam bio mlađi, profesorice. Dobro. Kad me žena pomiluje po kosi, diže mi se dolje. A sad kad stariji, kad me dolje pomiluje, diže mi se kosa na glavu. Znate šta? Ja glupljeg čoveka od vas nisam vidio. Da, sam mnogo je glup. Ne bojte tako. Vi ste mnogo glupi. Možda jesam, ali nemam pojma. Da nemate pojma. U pičku materinu. Ne, molim vas. A možda i jesa kukavac, evo prije neki dan mi neki lupež obio stan. Dobre. U krami televizor. Ja ga vidim, profesorice, da on bježi niz ulicu. Sve udara nogama u guzicu koliko bježi. A ja trg za njim, trg, trg, trg. Ja mu nosim daljinac od televizora da ima kukavac. Hrvoje, molim vas, vaša kvitica. Meni piše umjetnost, a ja bih, ako se ne ljutite, izabral muzičko. A on, naravno, može, može. Može, može. Znate li kaj pjeva Srbin u Grčkoj? Šta peva Srbin? Ovo je zemlja mojih snova. A, dobro. Bravo, Hrvoje, bravo. Za muzičko, bravo. Zato mi, Šiptari, idemo samo u Ulcinj da se brčkamo. Za nas Grčka ne dolazi u obzir. A ide mi. Molim. Šta je bilo? Htio bih da vam, evo, kad smo već kod Grčke, kod mora, znate li kako možete prepoznat srpski brod na pučini morskoj? Kako, izvolite. Pa jedini brod za kojim ne lete galebovi. Dobro. A ide mi. A ide mi. Najzad nešto pitanje što ga znam na meni. Bravo. Šta ste izvukli, Ajdemi? Muzičko. I vi ste muzičko. E, odlično, dobro da čujemo pitanje. Ali ja znam vrhunske, sve muzičko. Opera mi je zapala, opera! Opera! Jeste tačno. Bravo, Ajdemi. Piše ovako. Zašto Carreras i Placido Domingo nikad neš da pevaju u Srbiju? E, zanimljivo pitanje. Zašto da čujemo? Pa nisu ludi pa da im Tadić ukrade glasove. To je Evropa, gospođe učiteljice. Ajde mi, vama je samo politika u glavi, ili znate to? Politika mi je u glavu, jeste. Čutite sad, čutite. Salveta, da čujem vašu kviticu. Ja imam muzičko pitanje. Muzičko i vi, o, divno. Ajde, da čujemo. Pitanje, ko je najveći pevač svih vremena? I ko je po vama najveći pevač? Pavarotti.
Bravo, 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 Salveta, bravo. Ovo je odlično, odlično, bravo. Izvini, Kebo, ali karijera je karijera. Ajde vi, Đuro. Kukumaljko. Šta je bilo? Avijacija, to sam pitanje zvuka. Pa avijacija nego Kritica. Šta? Jeste ono... E, da vidimo to pitanje. Ali tu sam majstor, profesorice. E, ovako ide to pitanje, imam ga i ja. Bravo. Koje tipove aviona znate? Ja znam ove profesorice nevidljive avione. Njih sam se nagleda... Bespilotne. Bespilotne, jeste, nevidljive, bespilotne avione. A što bespilotne? Za vrijeme rata, profesorice, mi Crnogorci, najviše smo voljeli da ih obaramo. Dobro, što te bespilotne? Zašto te ste voljeli da obarate? Pa ko će da trči za pilotima kad padaju dolje, a da ne bi? Ovako... Idemo dalje, da. Idemo dalje. Hrvoje, molim vas, vašu kviticu. Aktuelnosti ili zanimljivosti? Ajde da čujemo. Pa evo, ja bih nešto kada sam pročital. Predsjednik Tadić odlučio da iznenadi svoju suprugu, nije se najavil kad je dolazio doma, znate. Dobro. I onak se prišunja, uleti u kuću, a suprug onako, Bože! A on kaže, polako, možeš me slobodno zvat Boris. Dobro. Još uvek vam gledam kroz prste. Ja bih zamolila, ako dođete do politike, da ne bude baš i naša srpska, jel znate? Ajde mi, vaše pitanje? Moje pitanje je isto kao i na Đuru što mu je padio, avijacija. Avijacija? Jeste. Dobro. Avijacija. Dobro, ajde vi meni, hoćete da pročitate vaše pitanje? Da čujem. Piše, kaže, navedite koji su to sisari što lete. I koji su sisari koji lete? Sisari koji lete su stjuardese. Jedna mi dolazi meni, ja kad sam letao sa avion, i mi kaže, ajde mi, hoćete li čaj ili kafu? A ja kažem, a u koju je čaj? Šta da radim? Da ga izbacim sa... Ne, biće on kažnjen adekvatno za svoje... Salveta, idemo dalje, molim vas. Ja imam sportsko pitanje. Sportsko pitanje? Kako sportsko pitanje? Vi pratite sport? Ja, znate, o sportu znam sve. Sve? Jeste, ja sam u predsjedništvu Crvene zvezde. I kakvi su odnosi u Crvenoj zvezdi? Odnosi, ko šta stigne. Hrvoje, ja imam jedno pitanje za vas spremljeno ovde. Kako? Recite mi, koliko je Neptun udaljen od Sunca? Neptun je udaljen od Sunca isto koliko je Crvena zvijezda od Lige šampiona. Dobro, molim vas, daj. Pa je to malo ili kriv? Đuro, vi? Molim. Da čujem. Evo, zvuka sam ja kviticu. Šta piše tu? Piše mi ovaj zimski raspust. Kako sam proveo zimski raspust? Isto vezano za sport, profesorice. Ajde, lepo. Ajde vi nama ovdje da kažete kako vi provodite zimski raspust. E ovako, profesorice. Prvu nedjelju zimskog raspusta sam proveo na Žabljak. A drugu nedjelju zimskog raspusta u gips. E, Đuro, Đuro. Šta ću kukva zvak, suz? Ajde mi. Ajde mi, izvucite. Meni je, mi piše ovdje zoologija, ne razumem šta je to. Zoologija. Zoologija, to je nauka o životinjama. Tačno, jeste, jeste. I sad vi meni kažete šta radimo sa životinjama. Evo, na primjer, sa psom. Sa džukemu. Dobro, sa džukemu, majte. Sa džukemu, uzmemo, mazimo, pazimo, šetamo da piški, da kaki. Kupamo po potrebi i češljamo. Dobro, bravo. To smemo da radimo. Dobro, bravo, ali nešto ste zaboravili. Najglavnije. Šta? Da ne smemo nikada ljubiti psa. Ta učiteljica, ta što ste u pravu. Nikad džukelu čovjek ne sme da se ljubi. Moja tetka pred mene delje je poljubila jednu džukelu crko posle dva dana. Dva dana. Salveta.
Jeste? Ajde da čujem. Vi imate ribolov ako mi... Jeste, imam jedno ribolovačko pitanje. Dobro, i recite mi kako se ribe love? Riba se lovi sa štap. Dobro, ali na štap se stavi nešto, udica, je li tako? Pa crv, je li tako? Pa se na udicu stavi jabuka. To. Kako jabuka? Pa valjda se crv stavi na udicu. Pa crv je u jabuku. Dobro, ajte, dobro. Ove srpske jabuke, samo crve imaju. Drugo nema. Nema. Molim vas, molim vas. Đuro, imam pitanje za vas dopunsko. Izvolite, bar i ja. Recite mi, ko je car životinja po vama? Car životinja je zmija. Kako, Đuro, zmija, molim? Lijepo, Bogo mi. Leži, a ide. Car da carinima. To je moj životni san, profesorice. Hrvoje, da čujem vaše pitanje. Pa ovdje, ovo bih rekao da je geopolitičko pitanje. Kolika je veličina Slovenije? Pa ja bih, ako mogu, da dočaram na jedan način. Ajde, dočarajte, izvolite. Znate li kako spava slovenački predsjednik? Izvolite. Glava mu u Austriji, a noge u Hrvatskoj. A, dobro. Dobro, a ide mi, molim vas. Jes. Zašto vreme u Americi kasni nekoliko sati u odnosu na Evropu? Zašto vreme u Ameriku mu kasni nekoliko sati u odnosu na Evropu? Da. Vrlo prosto, učiteljice. Pa Amerika je kasnije otkrivena. Ajde mi, opet ste se izvukli. Salveta, ja sam vaše pismene zadatke gledala. Jeste. Vaš rad uopšte nije dobar. Kako nije dobar? Napisali ste Salveta umjesto čumur, vi ste napisali čumur. Nisam, čaleta mi! Dobro, dobro, ajde, dobit ćete dvojku. Đuro. Molim. Da čujem nešto. Tu sam, izvolite. Vi sutra kad završite ovu školu, bit ćete specijalac. Može neko da vas iznajmi da radite u obezbeđenju. Obezbeđenje, može, može. Ajde, pojasnite nam tu reč obezbeđenje. Šta je to? Šta je... Bezbjednost? Da. Bezbjednost. Evo, profesorice, malo prije sam primijetio. S vami dugma na šlicu pokidana, a ostalo mi samo jedno, ka bezbjednost. Da me vrati! Ja ću još razmisliti da li ćete položiti. Nemojte, profesor, zamislite. Molim, molim. Je mogu ja da dočaram obezbeđenje? Kako da ne, izvolite, Salveta. Ja kad kupim novi CD od ovu grand produkciju, ja postavim debelu ogradu da ne preskače. Bravo, bravo! Da, da. Dobro. Kako je to obezbeđenje? Obezbedit ćemo mi vama da vi padnete lepo godinu. Nemojte. Molim vas. Jesmo gotovo. Čuti. Da čujemo vaše pitanje. Evo, ja bih vam ispričal jedan događaj. Znate, premijer Koštunica je bio u nezvaničnoj posjeti u Rusiji kod Putina. I pita ga, kako to, Putine, da si ti tako autoritativan čovek, obavešten, kako to da su svi političari da u tebi vide uzor i tako dalje. A Putina to kaže, pa zato što smo okruženi pametnim ljudima. A kako to? I on pozove Medvedeva. Medvedev, prehađi. I dođe Medvedev i on kaže, šta je to? Sin tvoje majke, a nije ti brat. Medvedev iz rukava. Pa to sam ja. Koštunica se razmišlja i odmah pozove telefonom koga? Velju Ilića, jeli? Da. Veljo, šta je to? Sin tvoje majke, a nije ti brat. Da. Velja, kaj će činit? Brzo otrči po pomoć kod Dinkića. Dinkiću, kaže, pomagaj. Šta je to? Sin tvoje majke, a nije ti brat. Dinkić je malo razmišlja, pa kaže, pa to sam ja. Sav srećan Veljo trči kod Koštunice i kaže mu, znam odgovor. A ko je, si obavešten? On kaže, pa to je Mlađan Dinkić.
bravo. Molim vas, ali to nije kraj. Znate kaj me Koštunica rekel? Šta, šta, šta? Pa čoveča nisi obavešten. To je Medvedev. Učiteljice, ja ove najgore imena što sam mogao da čujem. Rusi Medvedev, Putin, daleko od mene. Evo, odgovor na moje pitanje je super. Valuta, valuta, sve valute poznajem. Marke, franke, euras, šta god doćeš. I znam koja će da bude nova valuta i niko na svetu to ne zna sve meni. Bravo. U ostalom, bravo. Znaš zašto? Zašto? Ja sam pametniji od tebi. Od mene ste pametni? Tačno. Evo da ti postavim pitanje. Ko je najpametniji čovjek na svetu? Znam. Nikola Tesla. Pa Nikola Tesla, a ne njegov učitelj! Pa vidim! Pa bravo, bravo! Bravo! Što se mene tiče, i on je položio. Samo nešto da kažem. Valuta, najnovija svetska valuta je u Vojvodinu. Kada cepe Vojvodina, najnovija valuta Vojvodine ima da bude jedan lala. Dobro. Jedan lala, a oni novčići će da budu jedan dođoš. A znaš zašto? A zašto? Pa na jednog lalu uvek idu 100 dođoša. Odlično. Bravo. Bravo. Jel da? On je sve bolji i bolji. Jeste. Dobro. Jeste. Pa, Đuro, imam jedno pitanje za vas. Ajde. Kako se zovu dečji zubi? Ja? Da. Okle, ja sam, nemam pojma, profesor. Kako nemate pojma? Mlečni. Ja sam rođen bez zuba. Mlečni zubi. Mlečni zubi. A mliječni zubi? Mlečni zubi. To se tako zove? To se tako zove, Bogom i onda bi se ovi moji zvali pivski zubi. Čuje. Đuro. Molim. Ajde još jedno pitanje. Odlično, sve znam. Ime ptice koja više ne postoji. Ime ptice koja više ne postoji. To je kanarinac, profesorice. Niđe ga nema. Kako kanarinac? Juče ga je jelo komšinsko pašče. Ja vidio sam svojim očima, brate. Ni peruška ostala nije. Ajde mi. Nabrojite mi 5 stvari koje sadrže mleko. Sir. Dobro. Kajmak? Dobro. I 3 krave. To. Bravo. Idemo dalje sa propitivanjem da čujemo, Hrvoje, vaše pitanje. Tko je numizmatičar? Da čujemo. Pa to je čovjek koji skuplja novčiće. A, tačno, bravo, odlično, jeste. Kod nas je taj što sakuplja novčići zove prosjek. Dobro. Dobro. A ide mi. Molim. Šta je mačka za kraj, da nam kažem? Mačka, šta je mačka? Da. Mačka to je jedna životinja. Da, dobro. Mačka koja ima brkove. Da. Jeste. Ima uši i da. Nosi jaja. Čekajte, molim vas, kako mačka može da nosi jaja? A, učitelj, izvinite, pobrkao sam sa konja. Jeste. Dobro, Đuro, vi ste do sada pali na svakom ispitu, je li tako? Sve sam zna zaludu, profesor, a mrze me profesorima. Pa čekajte, jeste znali sva pitanja? Sva pitanja sam zna. Pa kako ste onda pali? Ali nije sam znao odgovore, profesorice. Dobro, dobro. Ja uopšte nemam ocenu za vaša znanja. Razumete? Ja nemam ocenu. Dobro, dobro, polako, dogovorit ćemo se za ocene. Nego ja sam vas, gospodine Popuši, htjela da pitam nešto, nezavisno od ovog ocenjivanja i to. Ne, nego mi je jako zanimljivo, znate, vi šiptari, jel? Jeste. Jako dobri sa tim poslastičarnicama, sa sladoled. Super. Sladoled. Dajte, možete da mi otkrijete recept kako to pravi? Da. Kako žibdari prave sladoled? To, da mi kažete. Evo, samo pod jednim uslovom. Hrvoje da mi pomogne. Jer on je sa mnom u koaliciju. Može? Dobro, može. Ajde, ajde. Dođi Hrvoje ispred. Ajde, ajde. Ajmo. Ajde.
Ja ću da sedim ovako, sedimo, re, nemoj da mi stojiš na glavu, nisi Srbin, bre. Molim vas. Kako je debela... Dobro. Ja sad pravim sladoled, a Hrvoje mi pravim i društvo, dok ja pravim sladoled. Evo ovako. Mešate sladoled. Mešam. Mešate. Ajde mi, kak ide? Ide super. Hrvoje, da ti pitam, šta je uradio juče u fudbalu Priština protiv Vaznimija? Izgubila 1-0. Tupička mu materija. A to je! Posle dugog razmatranja, dogovaranja, razgovaranja, čast mi je da vas obavestim o kandidatima koji su položili. Kao prvo, svi ste položili i ja vam čestitam i nadam se da ćete postati dobri evropski policajci. A sada, himnu! Hoću